Hoćemo li početi? Ja ću biti prva. Oho, čokolada, super! Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnut će se i moći ću da je pojedem. Crtati čokoladu mi je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada? Ozbiljno? Sva je u ledu? Tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kaman je. Kako da je pojedem onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trajati. Dobro je što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamen je. A šta ti imaš? Sad ćemo vidjeti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka, kako peče. Marie, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. Juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje je čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Okay. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljne za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallove. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Pićem čokoladu u rukavicama, onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Što si ti prva? Hajde zajedno, 3, 2, 1. Nudle, super. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ni štapiće da izvadim. Izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. Rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O da. Jo, o ne, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću i ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire, izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još vidjeti. Da, pobedila sam. Šta imam? Rastopljena lizalica? Šta? Kako da je jedem?
Pa, dobro, a šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jao, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jao, Mija, pomozi mi, lizalica je tako hladan da mi se zalepila za jezik. Ajde, sad ću ti pomoći. Jao. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala. Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Hej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. A vreme da se pobrineš za svoj jelo, Mija. Okej. Smrznute nagece? Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jao, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijeti. Imam teglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi, ko je to? Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza? To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim picu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvore. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi i žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva. Ovo je novi izazov na parara. Zdravo svima, vi ste u novom kulinarskom izazovu. Sad će vam Alice pokazati tortu koju želi, a vi je morate napraviti. Jeste spremni? Vidim da jeste. Odlično, onda idemo. Prvo idu jaja, jel da, bako? Jel, eto, razbilo se meni u tanjir. Sad ću izvaditi ljusku. Uj, jaje je tako ligavo. Ja, unuko, sad ću ti pomoći. Gledaj kako se to radi. Da, ne zahvaljuj. Dakle, nastavljam. Malo mi je jednog jajeta. Gotovo. A šta dalje? A, šećer. Tako malo šećera. Ali bako, pravimo tortu, mora biti slatka. Ja ću sipati sve. Probat ću. Šta, sipala si sav šećer? Pa da, je li to loše? A šta ti radiš, bako? A, sipaš mleko? Onda ću ja. Ej, otvaraj se. O ne, sve sam prošla, ali tu je ostalo malo. Ne brinite. Gotovo. O, bako, mogu li da pozajmim malo brašno? Uj, svuda mi je brašno. Bako, jel mi prljavo lice?
Jao, mamice. Ma daj, bako, to sve u redu? Dakle, gde sam stala? Tačno, mislim da će toliko biti dovoljno. Sad treba to sve dobro promešati. Jao, ovim je baš nezgodno mešati. Radit ću to rukama. Jao, kakva je ovo generacija? Ne znaju čak ni mutilicu da koriste, samo telefoni. A bako, šta će u našoj generaciji vaši stari uređaji? Kad postoje blenderi i drugi savremeni uređaji. Gledajte kakvo mi je savršeno testo ispalo. Nije loše. A kakvo je moje testo? Jao, potpuno sam zaboravila na kakao. Moja unuka obožava sve čokoladno. Imat ću najlepše čokoladno testo. Mala će biti oduševljena. A vreme je odneti to u rernu. Joj, moje leđa. Ne mogu da se ispravim. Dobro, dok se testo peče, ja ću nešto isplesti. A šta ću ja? Ješću malo? Čekajte. Upravo mi je pala na pamet dobra ideja. Izmrvit ću oreo kolači i napravit ću koru od njih. Sipam mrvice u kalup, a zatim vraćam se ka testu. Treba ga malo obojiti. Da, moje testo će biti u boje. Biće lepo kao ja. Wow, ovo je neka magija. A sada sipam to sve u kalup. Pogledajte kako je prelepo ispalo. Mogu to staviti u rernu. Ćao, tortice, idem ja. Šef, a šta je kod vas? Ovi diletanti su već stavili svoju tortu u rernu. Tako da je vreme i ja da počnem da spremam. Gledajte kako radi profesionalac. I ja ću obojiti svoje testo. Ali imat ću mnogo više boje. Sada vadim svoje omiljene okrugle kalupe, u koji ću sipati ovo prelepo bojno testo. Moje kore će biti najbolje kad se spreme. Vidjet ćete. Jao, izgleda spektakularno. A dušo, vidi, isplela sam ti čebe. Zaboravila sam testo u rerni. Da vidimo, jel se spremilo? A miris je divan. Joj, pazi malo. Izvinjavam se, ali treba mi rerna. Unuko, kako ti se čini moja kora? Baš je cool. Da, je li osjećaš miris? Šef, gledajte. Jill, daj mi to. Sad ću napraviti prelepu tortu i što je najvažnije, originalnu. To je to. Baka je završila. I moja torta je već spremna. Da vidimo. Joj, vruće. Kako boli. Sada treba namazati koru nečim slatkim. Naprimjer, tečnim marshmallovom. Ali prvo treba probati, naravno. Ukusno. Sigurna sam da će se Alice to jako dopasti. Pogledajte, našla sam svoje zalihe slatkiša i čokolade. Sad ću ukrasiti svoju tortu sa tim. Pogledajte kakvo lepo srce sam napravila. Divno. Svaka mi čast. Ma dajte, ne treba aplauza. Jao, mamice, torta je predobra, moram je probati. Što je, bako? Jao, tačno, izvini, naravno da je neću jesti, ovo je za tebe. Moje kore su također spremne. Miris je prelep. Vreme je da sastavim svoju savršenu tortu. Pogledajte kakve lepe boje. Namazat ću svaku tortu šlagom. Onda šlag treba izravnati uz pomoć lopatice. Da, odlično mi ide. Ukrasit ću sve slatkim konfetama. Lepota. Sad ću staviti još jedan sprat. Yummy!
I dodati čokoladne prelive različitih boja. Da, u pravu ste. Hoću da napravim čokoladnu dugu. Odličan završetak moje torte. Savršeno. Završili ste? Onda hajde da probamo vaše torte. Wow, kakve lepe tortice. Je li to Rapunzel? Prelepo, a ovo je njena haljina. Jedva čekam da probam. Sviđa mi se. A kakav ukus ima torta? Sviđa mi se, super. Jao, drago mi je, dušo. Sljedeće će biti ova torta. Čokoladne bombone, obožavam ih. Jao, i torta je divna. Sestro, svaka čast. A ova torta izgleda nerealno. Je li ova duga jestiva? Jeste! Čokoladna je cool. A vreme je da probam tortu. Jedva čekam. O, da! To je pobjeda. To! Čestitam na pobedi, šefe.